Muzički atelje Maestro je sada bogatiji za još jedan vid umetnosti, a to je dečiji horić koji će biti pod rukovodstvom Ljiljane Rakić-Bošković. Hor će biti spoj Kolibrija, Čarolije i Viva Voxa. Radujemo se svi, znači, novim idejama, novim projektima u našem gradu, a eto, naravno, u ateljevu Maestro koje ove godine stvarno imao ove bombastične neke projekte koji su ovako pokrenuli grad i spojili ljude, tako ćemo i danas otpočeti jednu novu priču, spojit ćemo, što ste rekli, dva maestra, hvala, i spojit ćemo ljubav prema muzici i raširiti još više kroz našu dečicu. Naime, od 1. marta ovde će startovati sa radom jedan predivan i najlepši dečiji hor koji će voditi nekog ko najbolje poznaje svoj posao u ovom gradu. A to je moja školska drugarica Ljiljana Rakić, koja se već dokazala u prošlosti kroz mnoge poduhvate horske, tako što je vodila i crkveni hor i mešoviti hor Centra za kulturu i mnoge druge horove, ali ovoga puta imaće svoj sobstveni hor u koji će funkcionisati u okviru muzičkog ateljeja Maestro. Ona će vam posle bliže reći nešto o tome kako će funkcionisati i kako se zove. I muzički atelje Maestro će potpuno svu podršku, znači, pružiti Ljilji i njenom horu kao ostvarenju jednog predivnog sna, a to je da imamo najlepši, najbolji, najmagičniji hor u Srbiji koji će predstavljati naš grad širom planete. Predraga i Ljiljanu spaja dugogodišnje prijateljstvo kroz koje su se rađale velike kreativne ideje i projekti. Ova ideja je po Ljiljaninim rečima jako spontano došla zbog zajedničke ljubavi prema muzici. Uz pomoć prijatelja na društvenim mrežama izglasano je da magični horić ima najoriginalnije ime – Ljiljani. Glavne karakteristike ovog horića će biti skup dečice od 5 do 15 godina. Audicije se održavaju, evo danas će biti prva audicija u 12 sati. Svakako primaćemo pozive preko cele nedelje, što preko društvenih mreža. Peđa je to jako lepo uradio, marketinški deo. A svake subote će biti od 12 sati, eto to do kraja februara. A od marta krećemo u realizaciju jako zanimljivih ideja. Ne bi bilo lepo sada da odem, svakako će biti magične ideje. Krećemo od dečjih pesmica, svakako će nam biti nešto jedinstveno, da se ne ponavljamo sa repertoarom i tako. Ideja nam je da se deca muzički opismene, radit ćemo kroz radionice, svakako će to biti inovativan način rada sa decom. Audicija je otvorena za dečake i devojčice uzrasta od 5 do 14 godina. Sve informacije možete dobiti putem maila muzicki.atelje.maestro@gmail.com ili na broj telefona 060 314 1877.